Evo nas u metrou, inače je metro ovde za snalaženje prilično jednostavan. Baš smo se lepo snašli, jel da Kubo? I dalje smo umorni jer smo sinoć ostali do kasno, tako mladi banče do kasno u noć, pa smo morali i mi. Ne, mi smo mladi, pa smo zato bančili do kasno. A da, to sam htjela da kažem. Da, to je htjela da kaže. Inače, ona je danas, njen outfit je ovakav, ima žutu, šta ti je to? Mantil? Ima žuti mantil, hoće malo da bude istaknuta među ljudima tamo, ali je tanko obučena, međutim ona hrabro trpi, jer lepota je najvažnija. Nije tačno. Sve dođe i prođe, lepota ostaje. A da. Uvam se u metrou, ali napolju je prilično ladno. 18 stepeni. Gde idemo danas, šta smo rekli? Park Guelj. Park I Guelj. Sagrada Familija. Znači, slede izveštaj odatle. Da.